Kako se broj pčelara sve više povećava u Srbiji, veća je i proizvodnja meda, pa polako dolazi do prezasićenja tržišta ovim proizvodom. Iz tog razloga je važno da pčelari imaju uvid u proizvodnju polena ili matične mleči, rekao je ovom prilikom pčelar Dejan Milošević. On je na predavanju u Lazarevačkoj biblioteci svoje iskustva preneo na prisutne pčelare. Tema je sakupljanje polena, jer dosta da su pčelari svoj, da kažemo, svom prethodnom radu najviše bili bazirani na proizvodnji meda. Tržište polako postaje zasićeno medom, ide izvoz, ali ipak velike količine, pčelarstvo je bukvalno naraslo dva puta bukvalno za par godina, preko milion košnica, i onda su i neke druge, da kažemo, proizvodi iz samog pčelarstva atraktivni i mogu se, da kažemo, ubrati neki prihodi, tako da proizvodnja polena, matične mleči i ostalih dijelova su sve više zastupljeni, tako da sad će biti na tema da malo upoznamo čovjek kako ja to radim. Duši, ja nisam jedan najvećih, neki možda do tonu polu na godišnjima, ljudi koji skupljaju više, ali ima tu neke, da kažemo, male finese koje treba pratiti pažnju, kako doći do većih prinosa, sve to ćemo, da kažemo, pokušati da prenesemo, nemamo nikakvih tajni. Tako da će to biti večeras sve odizloženo. Proizvodnja polena dobija se na dva načina. U pitanju su spoljni i unutrašnji sakupljači. Spoljni sakupljači su, i pored toga što su skuplji, znatno pouzdaniji, pojasnio je Milošević. Spoljni sakupljači i unutrašnji, to je ogromna razlika. Spoljni su hobi sakupljači, iziskuju mnogo vremena, iako bude iznenada kiša, sve vam je propalo, imati još da operete te hvatače da bi mogli biti tamo u funkciji. Unutrašnji poleni su malo skuplja varijanta, traže neke preporuke delove košnica, ali su mnogo pouzdaniji, mnogo stabilniji i daju mnogo veće prinose. Posle toga pčelari opet moraju znati, najveći problem je sve to vi odradite, sakupite, osušite, i ako adekvatno ga ne čuvate, voskov moljac uništi taj polen i bukvalno nemate ništa. Sav onaj trud koji su složili, sredstva i rad, možete na kraju biti uzaludan. Do pre samo nekoliko godina polen je bio i do nekoliko puta skuplji od samog meda. Međutim, sada se situacija promenila usled zasićenja tržišta, rekao je Milošević i podsjetio da su naši glavni kupci Bosna i Hercegovina, Bugarska i Severna Makedonija. Pazite, i tu je malo situacija kao sa medom. Pre nekih 6-7 godina polen je bio 2,5 puta skuplji od meda. Prodavao se bukvalno, tražio se kilogram više, jer zemlje iz okruženja nemaju polena. Bugarska, Makedonija, Bosna su naši glavni kupci. Delujem u Srbiji, jako mali broj pčelara se bavio proizvodnjom polena. Sada se situacija malo promenila tu, tržište malo, da kažemo, postalo zasićenije, prode se, ali cena stoji na onoj ceni koja je bila pre 4-5 godina. Tako da sada polen je zaista na maloj ceni, od 1000 dinara je neka maloprodajna cena za kilogram. Nekada je bilo, kao što sam rekao, više od 2 kg meda za kilogram polena. Sada je to već skoro neki svega 30% razliku ceni. Polen ne možete isključivo raditi samo polen. Kada radite polen, uvek imate deo meda. Znači, prvo ono što je osnovno, morate imati jaka pčelinja društva. Kad imate jaka pčelinja društva, one će doneti deo meda, a ujedno ako nema meda, vi ste uvek spremni za sakupljanje polena. Znači, hvatači su uključeni bar u našoj proizvodnji, osim na bagrenoj paši, od pola voćne paše do 1. avgusta polen hvatači su stalno uključeni. Jedino isključujemo u jednom delu perioda posle bagrem, nekih 10 dana kad je totalno bespašni period, tada ne bi mučili pčelari, nema zaista prinos polina. Inače, ovih 3 meseca je bukvalno 100% uključeni svi hvatači. Ove godine imamo izuzetno blagu zimu. Kada je pčelarstvo u pitanju, ona ima svoje prednosti, ali i mane, kaže nam Dejan Milošević. Zima treba biti jaka, to je bolje, da kažemo, manje potrošnja hrane, bolje pčele zimuju. Dobro je kada je blaga zima, ima čest pročistni let, neće biti problema sa anozemom, ali kada je jaka zima, ili smo problema zadnjih par godina, maj mesec, izuzetno kišovit i hladan, pa nismo uspeli našu glavnu pašu bagremu da iskoristimo. Sada imamo drugi problem, sigurno će biti neki mraz, da do 1. maja ne bude ni jedan minus, to je nemoguće, a već se voće krenuti, znači sigurno i bagrem će krenuti, znači samo jedan mraz od dva časa noću napravit će katastrofu. Tako da će pčelari sigurno morati da traže na terenu gde nije bilo mraza u tom momentu, gde su bili vetrovi, i da traže lokaciju za svoje pčelinje društvo. Znači, bit će sigurno problema. Pčelarsko gazdinstvo Dejana Miloševića ima oko 500 pčelinjih društava i nalazi se u Drmnu. Porodice Milošević već 7 decenija je spona između pčela, pčelinjih proizvoda i potrošača.